U prostorijama i ispred Crvenog krsta u Pirotu ovoga jutra gužva. U redu ne stoje ljudi koji nešto traže, već žele da daju. Svi višestruki dobrovoljni davaoci krvi, svesni značaja tog gesta. Deveti put da dajem, ali u suštini humanitarnog je karaktera, tako da svakom od nas verovatno kada treba pomoći drugim. Dao sam nekih 30 puta do sada, nadamo se da lijeko považimo time i tako. Kakav je osjećaj posle davanja? Pa sigurno je ovaj osjećaj kad nekome pomažiti. Ja mislim da to bi trebali mnogo više da daju jer apsolutno nije opasno po zdravlje čoveka. Koliko ste puta vi do sada? 20 puta. Današnja akcija jedna je u nizu uspešnih koje zajednički organizuju Crveni krst Pirot i Zavod za transfuziju krvi iz Niša. Prezadovoljni smo odzivom ljudi, tako da se nadam da će svakog puta biti ovako. Tokom zimskih meseci zalihe krvi neretko budu smanjene i zato je važno da dobrovoljni davaoci i oni koji žele da to postanu redovno daju krv, jer tako nekome mogu da spase život. Naše zalihe su za sada stabilno, kao i uvek, ali nikada se ne zna u kom trenutku će koja krvna grupa zatrebati, tako da pozivam sve ljude dobre volje koje žele da doniraju svoju dragocenu tečnost, da dođu. Dobrovoljno davanje krvi je privilegija zdravih ljudi, tako da mi kao i uvek smo se pobrinuli da svi naši dobrovoljni davaoci krvi su bezbedni i preduzeli smo sve adekvatne mere. Pirot je u vrhu liste gradova po prikupljenim jedinicama krvi u organizovanim akcijama. Nema sumnje da će na tom mestu i ostati s obzirom na odziv dobrovoljnih davalaca.